Svi smo rode psihopate. Nenad Neša Belobrđanin. Svi smo rode psihopate. Neko više, neko manje. Prema drugom ili sebi neizdrž je čudno stanje. Tad se može desiti i meni i tebi da sindromi prorade, da popuste ograde. Kad kompleksi podivljaju i reše da isplivaju, vrlo lako mogu da preuzmu vlast. Kad Markiz i Stockholm biju, pucaju nam srca ko gromovi na Svetog Iliju. A kad srca puknu, kad propadne planirano, davimo se, batrgamo kako znamo i umemo, i jedino što želimo jeste da što brže isplivamo sa sopstvenog dna. Nije vam baš uteha, ali vama pričam samo ono što sam iskusio i što vrlo dobro znam. Kad volimo, nema toga ko sebičan nije. Svima prija iluzija da smo nekom važni. Pa da nekog osvojimo, koristimo laži. Lažemo pa mažemo. Predstavimo sebe kao dar sa neba i da niko drugi ne zna voleti ko mi. A da eto, samo mi volimo baš onako kako treba. Ali gore je od robije kada vreme pobije naše reči prazne i sumnja se pojavi. Tad stižemo do očaja, raspada sistema. Nazad nema, napred nema, gaće drži pa izdrži ono što ti sleduje, a sleduje kraj. Jer lažima možeš steći, ali ne i zadržati. Od istine niko nikad ne može pobeći. To je tako, znaj i shvati. Ja sam shvatio.